Potsdam da. Süd und Pforzheim Ost 3 Kilometer. A61 und Wieshafen Richtung Koblenz. Zwischen Gundersheim und Alzey staut es sich auf 5 Kilometer. Und auf der A65 Karlsruhe Richtung Landau, da haben wir zwischen Maximiliansau und Wörth-Dorsch bleibt nochmal 2 Kilometer. Außerdem wird geblitzt auf der A5 Karlsruhe Richtung Basel, zwischen Hartheim-Heitersheim und Mülheim-Neuenburg und in Baden-Baden in der Rheinstraße. Staus und Blitzer melden Sie uns kostenlos unter der 08200-600. Gute Fahrt, kommen Sie gut an, jetzt mit Lost Frequencies. Sad treba ići raditi. Palit će mi svjetla odmah. Neko je mrljavo vrijeme, mrljavo.
više od običnog šlepe, ima osovine pomaknute iza i onda više sjeće. A još k tome jako niska dole, znači za ivičnjak, rizol, rubnjak, kako god zapneš, dok si rekao keks, jel? Kažem to već, na toj prikolici ako guma krene na ivičnjak, već je prije šasija dolje zapela i gotovo. Evo ga sad samo da polječem sa piste, jel sad samo da uzletim, da dostignem ovoga visinu od 10.000 metara. Evo da ubrza kamionče na 90. Su se bacili u preticanje, ne smijem sad tiskat gas, nije u redu. Dok oni ne prođu, onda ćemo vidjeti da sam brži ili sam sporiji, jel? Jer to ja isto najviše mrzim kad krene preticat, kad ne pretica, nego kad mi se neko uključuje na autocestu. Znači neko se uključuje, a ja ovoga vozim i sad vidim da čovjek će ući, upali još migavac, ja pređem na srednju traku ili na lijevu, jel? I on je ovoga, tu se već zaletio, prilično, ovisi kakav je ulaz, da, jel, ako je imao priliku zaletiti, sad se zaleti, već dolazi sa 70 možda recimo tu, i onda pritisne gas, ti man taman ga stižeš i on sad stisne do gas do kraja i sad ti kreneš njega lagano kraj njega, ideš, on se uključuje, što je njega briga, ti se njemu makne, jel, i to je to, njega dalje ne zanima. Ali to ja ne volim, znači, i to ja onda ne radim drugima, jel, kad ako se ja uključim, ako se čovjek prebacio da bi meni oslobodio prostor, onda ja imam da zadržim onu brzinu koju imam kad se uključujem, jel, tako da čovjek može proći, a onda poslije sam ja brži, to sam puno puta radio, vidim ja da je on spori, ali jednostavno ga pustimo, stavim na 70-75 i kad on prođe, uđe ja gaz do kraja fino i onda, ha, vidim, stižem ga, prođem fino, preteknem ga i gotovo, jel. A ne ovo, kažem tako, radi da ti kad se uključio pa gas, ja sam brži od tebe, ja. Ni se kao treba ni micat, jel, a već si u biti došao si do čoška ili, evo. Znate kako kažu, ima na svakakih, jel. Ovdje vječita sad kolona će biti, nećemo se sad ovoga riješiti ovdje do, navodno do jeseni, kad će navodno gore sad tu skreta, ovaj dio, taj dio što se odvaja gore u brijeg. Ja tu do duše nisam ni zagledao, mislim da je tu ko vijadukt nek, nešto tu je, nije tu teren, onako, nešto su tu na samom kraju dolje ovoga, kao bi rekao, nije asfalt ko ovdje sad dolje, zemlja, podloge i to pa asfalt, i čini mi se da nisam da nešto tamo ima, da li je tamo nekako mekše dolje mekanije i to pa je ko neki dug, baš će sad gledat, ali nešto uglavnom tamo radi, navodno će trajati par mjeseci, to znači da će ovdje par mjeseci biti ovako kako je sad, ne? Znači pijem kavu, ovako kad si ponesem, onda da bude ova hladna iz frižidera, zašto? Znao, ono po noći kad sam počeo vojst ovu dostavu, znao sam uzet skuhat si kod kuće kavu, onu termosicu, normalno staviš kave, ja uvijek pijem s mlijekom, znači bez, kad ne bi bilo mlijeka, ok, ali znači stavim mlijeka unutra i onda normalno u toj temperaturi s vremenom se to, vjerovatno se to mlijeko počne lagano kiseliti, jel? Normalno ti piješ kavu, ona tebi ima isti okus, ali mora da je malo dobilo to mlijeko, jer ipak je temperatura unutra, zadržava se ta i nije to friška kava, sad ju imaš pa ju popiješ u pola sata, ajmo reći, jel? Nego ta kava bude unutra, to mlijeko se unutra baca, kako bi rekli, jel? I onda bude problem kasnije. I sad sam ja i napravio ko što su jučer napravili. Mnogi
to što su obišli, evo danas sam ja. Evo, jedan dan neka ja prođem dobro. I sad sam napravio veliku stvar, znači sam od početka bio, ali jučer je bila veća kolona, skoro kontrola sam rekao. Znači jučer je bila veća kolona i više sam vremena izgubio i tu sam se vukao, ja da sam gledao kako drugi obilaze. U biti evo dvije trake se odvajaju, jel? Tako da, manje više nisam ništa ja sad loše napravio. Što će se tiče drugih, da će Ilija Kosmić rekao da, da nije dan, da čujemo prognozu za cestu. Zwischen Karlsruhe Süd und dem Dreieck Karlsruhe staut es sich auf 5 Kilometern. A6 Mannheim Richtung Heilbronn zwischen Sinsheim-Steinsfurt und Heilbronn-Unter-Eisesheim 10 Kilometer stockender Verkehr. A6 Heilbronn Richtung Mannheim zwischen Sinsheim und dem Dreieck Hockenheim 8 Kilometer Stau. A8 Karlsruhe Richtung Stuttgart zwischen Pforzheim West und Pforzheim Ost 7 Kilometer Stau und in der Gegenrichtung zwischen Pforzheim Süd und Ost 3 Kilometer. Dann haben wir noch die A67 Mannheim in Richtung Darmstadt, zwischen Lorsch und Funkstadt 7 Kilometer stockender Verkehr. Und geblitzt wird auf der A5 Karlsruhe Richtung Basel, zwischen Hartheim-Heitersheim und Mülheim-Neuenburg und in Baden-Baden immer noch in der Rheinstraße. Staus und Blitzer, melden Sie uns kostenlos unter der 08200-600. Ich bin Sarah Schönberger, wünsche Ihnen eine gute und vor allem sichere Fahrt. Das Beste. Ja, komm, dobre. Ništa specijalno, ovo standardno što znam, gore nije nekakvih spominjanja bilo ko jučer, jučer je bilo dosta prometa, evo već odavde, kad sam ovdje bio, već sam čuo, javljali su da je Stuttgart Karlsruhe i obrnuto, jel isto, s jedne i s druge strane da su malo veće kolone. Hoće koljeg da parkira kraj me ovdje, a ja sam na polasku. Pita, ali ja to krećem, rekao. Krećem! Štau, jedan, drugi, treći, četvrti, ja ne znam koliko ih je bilo. I nakon svih tih zastoja, nisam stigao do WC-a, pa je bila upravo jedna piš pauza. Imam još 84 km i vrijeme na knap sad. Vidit ćemo šta će biti, da li će proći ili neće proći. To je ti nanu naninu. Sad ćemo ovoga odmah uzet ćemo ga ovako, opa, lijevo, žmiga, idemo, šta ima Peugeotiće? Ovi Peugeotići su mi najsličniji onim Range Roverima malima, ili Range Rover ili, ja mislim da je Range, ni Land Rover nego Range Rover. Ranch! Tako! Jedna bauština, druga, treća, to se sve zavuklo, rastegnulo i ne znam, evo, toliko ima tih problema da ti koncepciju cijelo sredi. Ne znam, svi mi pitamo što na ljudi naručuju ovu robu taj dan još, znači još jutro su naručivali, zvali i onda se to pakira, roba, jel. Zašto sad danas nisu naručili, zašto se sad ne pakira danas da za sutra ujutro, da ujutro ide kamion 4-5 ujutro da bude u Minhenu što prije, jel, da bi se voza što prije vratio, izbjegle bi se gužve i to je to, jer ova bi bila tamo na vrijeme spremna i gotovo.
ovako je to uvijek tako radi. Još gore je Dortmund, jel? Zwischen dem Frankfurter Kreuz und Frankfurt Niederrad. Ein defektes Fahrzeug auf der linken Spur, dann die A8 Stuttgart Richtung München. Vorsicht zwischen Stuttgart Pleningen und Neuhausen, defektes Fahrzeug auf der linken Spur. Vorsicht auch auf der B28 Hittistetten Neu-Ulm zwischen Senden und Neu-Ulm, dort Personen auf der Fahrbahn. Und Vorsicht im Hohenlohe-Kreis auf der Landesstraße zwischen A6 Anschlussstelle Schwabach und Steinsfeldstraße, dort sind Pferde auf der Fahrbahn. Die A1 Trier Richtung Saarbrücken zwischen Neuenweiler Primstern und Tholey-Hasborn. Sperrung wegen einer Baustelle. Wir haben 4 Kilometer Stau. A3 Köln Richtung Frankfurt zwischen Mönchhofdeig und Frankfurter Kreuz stockend. Dann die A5 Karlsruhe Richtung Frankfurt zwischen Bruchsal und Kronau. 5 Kilometer Stau. A5 Frankfurt Richtung Karlsruhe zwischen Bruchsal und Dreieck Karlsruhe. 6 Kilometer stockender Verkehr. Und die A61 Mönchengladbach Richtung Koblenz zwischen Rheinbach und Dreieck Bad Neuenahr. 5 Kilometer stockend. Die A8 zum Schluss Karlsruhe Richtung München. Zwischen dem Kreuz Stuttgart und Esslingen eine Unfallaufnahme auf der linken Spur. 11 Kilometer stockender Verkehr. Dort brauchen Sie 30 Minuten, bis Sie durch sind. Ich wünsche Ihnen allen eine gute Fahrt durch den Abend. Das wird. Ja, non-stop, neke. Mako svako malo javljaju. Bacaju se i javljaju stanje na cestama. Zato što na svakom čošku, na svakih 20 km nekakav drek. Evo ovdje kaže moj um, ljudi na cesti, tam gdje reče, životinje na cesti, tamo je kuma na cesti, tamo pokvaren autocesta, tamo je umfal i onda još ono sve ostalo bauštele. Šta u? Što ging je fekeja? Umfal, šta u? Šta ćeš kad Njemačka ima dva Schumachera i ostalo su šta u maheri sve. Ajde sad, ne popužaj. Najgore mi je ovo kad evo, pred brdo on istič ima, znači kamion ima ton po GP, po karti, znači po GPS-u, po položaju i to ima znači gdje je uzbrdica, gdje je nizbrdica. I ovaj kamion znači sam već prije nego što dođe nizbrdica nije senzor da prepozna uzbrdicu, nego položaj znači određuje tako nešto podređuje, znači da ide nizbrdica i on išao da. Ekonomska vožnja, jel? I onda kad je tako lagao nizad, on ga izbaci, evo sad ga opet izbacio, ali onda on pušta u minus 2-3 km, jel? I onda ti dođe uzbrdica, ti ovako pretičeš i onda ti to radi probleme. Onda kad ja to primetim, ja napred stisnem gas njemu da on to batali. Neko je pitao, Damire, kako si okvačio prikolicu na kameru, to jest kameru na prikolicu. Imam jedan, ali vrijedan tronožac. Evo ga. Znači ovo je jedan mali tronožac, tamo gore se šrafi samo kamera, a ovo crveno tu na kraju, unutra su magnetići. Znači to se uhvati uvijek na metalu. Evo ga, tu na ovome ima metala. Vuković jer otkrio i on će stajati. Sad to ne vidite. Evo ga. Znači on se fino uhvati i vani na gdje se na metal stavi, on će držati, nema problema. No frks. I onda fino ja normalno, ako je ovako na opačke, onda šarafi kameru tako da sa gornje strane nosač, tako da nije na opačke kamere. Dovisi kao ga gdje ga stavim, ako je bočno, onda tu imam još jedan zlob, ubaci fino i onda se i to isto primi. Recimo, znači ovo možete na haubu, na auto, znači na haubu hvata bez problema. Znači na krov, gdje god je metal, znači ovoga možete staviti, može se staviti ovaj tronožac i on će držati. Onda ja još stavim jednu špagu okolo, onda imam jedan džepić, to sam ja napravio sam. Znači ovdje imam još jedan džepić i to je ta špaga, žniranac obični. I onda jednu stranu, znači tu je povezano unutra. Fino špaga.
vaga ide isto je samo obljepljen obično traku. Unutra dođe baterija još dodatna, tako da duže vremena snima. Ubacim bateriju, fino gumica ju drži, zavežem za kameru s jedne strane, s druge strane zavežem za šasiju ili negdje za svaki slučaj na više, tako da slučajno ako bi se stresla i ispono, da ne bi ispala i ostala negdje na autoputu, negdje ili da ostane visjet na toj špagi. Ali evo, nije se još nijedavno to desilo svuda i svaku da sam stavljao kameru i uvijek je znači stajala kako sam je zalijepio, tako je stajala. Znači na brzini od 90, evo na krovu je ovdje gore bila i Luka je skidao u vožnji, gurne ruke ne može, znači ono, kako bi rekao, gura vjetar. Ali kamera ne mrda, znači ona stoji na mrdu. To je kamera bez da mrda, po makedonski. Kao bez trzanji top, top ćete da bez da mrda. Jel' tako, Makedonci? Nama zanimljava se malo šalica, makedonski, tako. Bez trzanji top, top ćete da bez da mrda. Automatska puška, puška ta na rata, ta ta ta. I 11-terac u nogometu, lopta ta na bela ta tačka. Možda čak i to što sam rekao. E, ta, sad više ne znam kak bi sjedio, već mi je dosta. Jel ovo je mrcvarenje, šta, okreni, stani, skreni, stani, to je samo mrcvarluk, nikakva vožnja. Jel ovak kad se voziš baš fino se čovjek relaksira. Tako. E, danas razjasni situaciju ako ne bude između streama nekoga. Trebali smo se jučer ja i Andrej Nikolić naći. Trebao je on doći tamo do firme Klaus gdje ja istovaram. Ali ja sam isto evo koji danas bio dosta kasno i onda smo se bili čuli telefonom. Rekao, gle, bez veze da u pola 12, 11, pol 12 dolaziš. Ako se zadrži do 11 sati, tu nedjelja da dolaziš onda tamo. Eme tebi kasno, eme meni kasno, moram ići nazad. Evo, ako još ako dođe, onda ćemo se minimalno sat vremena zadržati, popričati, tako to. I onda rekao, danas, kako je danas situacija, srijed, četvrtak, kao radi to kod kuće. Kreće stan, ima krećenje stana, pa kaže onda, pak se to razvuče cijeli dan, nećemo odgovarati, onda smo rekli možda sutra petak, još jedino ostaje šansa. Ali kažem, evo cijelog tjedna, ja sam izlačio dan, nisam znao da Andrej na godišnje, ja sam odmah rekao da ćemo se naći, ali kaže Andrej, predljak jutorak radio, ja sam da je cijeli tjedan radio, mi bi se našli tu. Jel? Na ovome gdje ja se uključio na autoputu, on isto zna sjeći dolje na taj hof. Ovoga, tu smo se jedan taj našli bili. Tako da on bi tamo došao da je to moguće, jel? Bilo bi moguće da je radio, Ali ovoga, pošto Andrej nema antene, znači nije radio. Eto. Filsen Facebook, evo mene stižem polako, izašao sam. Evo još ovaj semafor, dva kružna toka. Prvom ravno, na drugom desno. I onda par sto metara firma. Evo makli smo tablicu od kolege. Dok on ne vozi, ne treba ni biti gore. Vratit ću ju kad napusti kamion. Ja se onako ne zovem Sigi, jel' tako? Četvrta tura, danas, još sutra, jednom peti put, onda vikend. Uf, evo ga, gotovo je. Koliko ima sati?
Sad Dima. Deset. Ajde, dobro. Može proći. Nije tak strašno. Bitno da sam ja istovario. Sad samo da se još ovaj pomakne. Dok sam se ja pripremio da krenem, on se izvuko van malo sa strane s kamionom. Samo da se pomakne. Pa napadamo kuću onda. I ostaje još jedan Minhen sutra. Ne mogu samo skrenut od tebe. Ovo si se izvuku previše van. Tamo imamo dva kamiona, ovo što sam ja dovezo, sedam kamiona će tu tovarit malih, a dva u Nimberg, a on vozi njima u Nimberg tamo. Zgodno, jel da? E sad, koji kilometar manje od 300 do kuće? Točnije, 298, mislim, tako nešto da izbaci uvijek. Ali ovdje desno, da vidimo sad koliko će biti dalje, ovdje kud ja idem lijevo. Tu desno mogu, pa onda izbije malo bliže, kao bi rekao Stuttgartu, malo bliže. Ali ovaj, to je, kako bi rekao, kroz tamo, kroz sela, vamo, tamo, lijevo, desno. Ovdje idem pravo, kružni desno, prejam ravno i idem na onu ravnu cestu i pravo na autocestu i gotovo. Moram se tu mrčkat i ladno ograničenje, 50 i tak dalje. Sad da vidimo, 288, koliko je dalje ovdje gdje ja idem.
Motorista. Pista Motorista. Pista Motorista. Znači je 180 km. 10 km dalje vremenski možda, ma ne, ne znam da dobijem ništa vremenski. 10 km to je 7 minuta vožnje, a tih, mislim da tih 7 minuta vožnje izgubim tamo dok idem, pa skreni lijevo, pa tamo, pa kroz mjesto, pa možda u mjesto da ima, pa stani, pa koji semafor, to bez veze. Mene tiče mogu staviti zabranu prometa tamo na desno, na onom kružnju gdje sam ja otišao lijevo. Za teretna motorna vozila, to sam htio reći. Zaboravio dodati. Ovako žmigu tamo. Pa žmigu desno. Neko kaže, bilo bi dobro kad bi imao kameru da se vidi prikolica iza. Da bi tu bilo genijalno uz ove dvije, sada idu još dvije na retrovizore. Ja znam da bi to bilo super, ali to je dosta zahtjevno. Sa ovim kamericama, nije neizvedivo samo. To bi napravio sad kad bi vozio ovu špediciju. Kad je bio 5 dana u kamionu, ja bi to napravio. Stavio bih fino onaj oklop, da im ne može voda ništa. Napravio bi rupicu za kabal, da se stalno puni. To bi zasilikonirao fino. Povuku žice direkt u kabinu unutra, da ima napajanje sa strujom. Uzeo bi još dva stara mobitela da mogu preko njih pokretati, da imam sliku toga i da mogu pokrenuti snimke. Da, definitivno. Ali bio problem sa sinhronizacijom. Veliki problem. Znači da se podudaraju, pošto bi pokretanje ne bi imao zvuk. Znači ovdje sad kad kažem nešto, onda povežem te dvije, jel? Te zvukove povežem po onome tam što kad kažem nešto jedan, on ovako ode gore, jedan onaj skoči, jel? Onda točno znam na tom mjestu. Spojim ta dva i to je to. Ima nešto, ja sam mislio da je kamera, ali to nije uopće kamera, šta je to, nije, znači ona tipična, ono kako bude oni stup crni ili onaj nešto, neko nešto ko plavo isto ono ima kao da ovoga je kamera unutra. Danas sam zagledao, nije uopće kamera, to je nešto drugo, čemu to služi, pojma nema. Vozi Miško.
od jednom, evo mene, od kuće. Stigo ja u Baden, točnije sam dvaja. Stvari sad ovo spada pod Ifise. Ifisaj mi inače trkalište konja. Znači ovdje ima puno ovih što dolaze na trkanje tu. Tu je to mjesto, evo na semaforu i desno tamo onako je pista za konje. Sanduar je ja, ispred nas, a ispred nas blago lijeva. Ne tako što sam tekirat, stigo jesam 1 sat 57 minuta. Znači dovezao sam se za 3 sata i 43 minute do benzinske. Sad još samo navezam se na rampu i to je to. Će ispred biti parking. Parking za male aute. Sad ćemo ovdje malo stati. Vlastiti brzine i podići jastuke. Sa kamere, ako hoće da napravimo video, ovaj da završimo. Torbicu, ono se moram držati. Vozilo aut. Stavim na aut. Zato što tako uvijek stavim. Evo.
Odesa. Ovo sad zatvorim. I to je to, pozdrav društvo. I tu i tu. I vama i vama. Pozdrav. Vidimo se sljedeći klip. Ćao.